Upecao Mujo zlatnu ribicu i to onu koja ispunjava samo jednu želju. Poželi Mujo da može da piša rakiju. Ode Mujo Fati i kaže joj, daj ženo 2 čaše. I tako se oni napiju. Sutra dan opet Mujo kaže, daj ženo 2 čaše i opet se oni napiju. Treće večer dolazi Mujo i kaže, daj ženo 1 čašu. A Fata začuđeno pita, zašto 1? A Mujo odgovara, ti ženo večeras piješ iz flaše. Ulovili Meda i Zeka zlatnu ribicu i ribica kaže da će svakom ispuniti po 3 želje, ako je pusti. Meda se pogura i kaže, ja ću prvi, ja sam veći. Hoću da svi medvedi u šumi se pretvore u medvedice. Zeka kaže, hoću motor. A Meda će, hoću da sve medvedice budu lude za mnom. A Zeka, ima motor, sad mi daj kacigu. A Meda će treću želju, hoću najveći penis u šumi. Zeka seda na motor, kreće polako i iz daljine viče, neka Meda bude peder! Upecao Mujo zlatnu ajku i ona mu kaže, pusti me, ispunit ću ti 1 želju. Mujo se razamislio pa kaže, hoću da mi alatka bude do zemlje. I ajkulom odgrize noge. Uhvatila žena zlatnu ribicu i ova joj kaže, pusti me i ispunit ću ti 3 želje, ali moraš da znaš, sve što poželiš, tvoj muž će dobiti 10 puta više. U redu, kaže žena. Prva mi je želja da budem najlepša žena na svetu. Dobro, odgovori ribica, ali tvoj muž će biti 10 puta lepši od bilo kog drugog muškarca na planeti. Nema veze, on voli samo mene. Dobro, koja je druga želja? Da budem najbogatija na svetu, ali tvoj muž će biti 10 puta bogatiji od bilo koga drugog na planeti. Nema veze, on voli samo mene. Aha, a koja je tvoja treća želja? Želim da dobijem lagani infarkt, reče žena. Upecali Mujo i Haso zlatnu ribicu. Pošto ih je bilo 2, ona kaže da lepo odu kući i razmisle šta žele i da će im ona ispuniti po 1 želju. Mujo dođe kući i reče, želim da u svemu budem da je kraj mene najbolja žena, najbolja ljubavnica, najveća kuća, najbolji auto. Prođe mesec dana i Mujo odluči da pođe do Hase i vidi šta je on zamislio. Približavajući se Hasinoj kući, vidi da je sva kuća zarasla, raspada se, a oko kuće trči Haso i 300 golih muškaraca za njim. Mujo ga u sav glas u čudu zapita, au, bolan Haso, šta si to zamislio? A jebi ga Mujo, ja onako došao kući i mislim se, jebi ga, treba mi 300 kuraca.